želeo bih da vam kažem da sam izuzetno srećan zbog ovog današnjeg događaja. Pre otprilike 3 godine je sa naše strane pokrenuta inicijativa za otvaranje ove kancelarije. Dolaskom na funkciju direktora Simovića, znači mi smo naišli na to pravo razumevanje i onda u vrlo kratkom roku i realizovali ovaj projekat i doveli ga na početak. Šta će biti poslovi same kancelarije? Kancelarija će biti direktno zadužena za povezivanje institucija Beograda i institucije Pirota za predlaganje projekata, planova i ja se nadam kada se određeni stepen dokumentacije završi i za samu realizaciju. Šta je to konkretno, šta se predlaže sa naše strane, a šta je već naišlo na to razumevanje, jeste broj 1, poboljšanje saobraćajne infrastrukture, što konkretno znači. Direktna veza sa budućeg autoputa do samog Jabučkog ravništa većim delom, 99%, će ići kroz opštinu Pirot. Trenutno se razmatra i upoređuju 2 trase tog puta, jedna preko sela Mirkovci, da tako nazovem, a druga preko Zavojskog jezera. Ja sam lično mišljenja da je potrebno da oba puta postoje, samo ćemo vidjeti kojim redom će to da ide. Ono što će se takođe u narednim koracima dešavati, jeste prvo plansko razvijanje određenih tačaka na Staroj planini na Pirotskoj opštini. Inače, sve se bazira na prostornom planu Stare planine i prostornom planu opštine Pirot, gde su, kao što znamo, dozvoljena i zaplanirana određeni turistički smešteni kapaciteti. Kako kroz planove, tako kasnije, nadam se, i kroz projekte, doći ćemo do same konkretizacije i dovođenja ljudi i zapošljavanja.